dobio sam dopise, mailove od nekih radnika iz naših piratskih firmi. Ne dobijaju onoliko koliko je čak i po ugovoru, nego im se kasni. Imate li vi u nekim tekstilnim fabrikama svoje sindikate? Nažalost, u ovim novim koje su formirane u Pirotu nema samostalnog sindikata, gde nema nikakvog sindikata, ne samo samostalnog, tamo gde nemamo sindikalne organizacije, mi ne možemo da reagujemo, ne možemo da intervenišemo. Jer mi smo organizacija kao i sve ostale i tamo gde imam, znači sindikalnu organizaciju, to je Tiga, Taja, Stiga, Rade, u javnim preduzećima Vodovod, tu je Komunalac, tu su neke škole, tu je ovaj vrtić, Toplana, znači mi non stop smo u kontaktu sa predsednicima sindikata i reagujemo. Ako ja, na primjer, odem u jednu firmu, vam pitaju, dobar dan, gospodine, ko ste, ja sam predsednik sindikata, jel imate vi organizaciju? Pa nema. Možete popiti kafu i da odete. U takvim firmama treba da interveniše inspekcija rada, odnosno poreska uprava, ako se ne uplaćaju porezi i doprinosi. Inspekcija rada normalno da kontroliše da li je radna snaga prijavljena i da li se primenjuju mere zaštite i slično. Znači... Da li je neko od radnika, Emir Oljo isplaćuje redovno i relativno kvalitetne, to je rekao pre neki dan i Ljubomir Satirov. Postoji neka tekstilna fabrika u slobodnoj zoni, ljudi se žale. Ova fabrika tamo u bivšem Sarlahu, da, tamo se žale. Tako je. Otišao je novinar iz jednog medija i Bog zna kako, cvete i ruže. A ja dobijam skoro svaki dan da im se i dalje duguje. Upravo ste. Znači, ja sam im opet rekao, u tim tekstilnim fabrikama ima najviše kršenja i zakona o radu i drugih zakona koje se tiču zaposlenih. Ja sam imao pritužbi, kod mene su dolazili radnici. I vi ste imali? Da, koji su se žalili da im se ne uplaćuju doprinosi i socijalno, tako da su im knjižice neoverene. Jednostavno ja sam reagovao kod inspekcije rada, mada kažem ja nemam gore sindikalnu organizaciju, ali su jednostavno kao čovjek intervenisao i dobio sam informaciju da za porez i doprinose je ostalo i nadležna poreska uprava, a pošto je ta fabrika koja je u Sarlahu registrovana u Velikoj gore plani, negde, Smederevo. U Velikoj plani, u Velikoj plani, da jednostavno... Da, ali Velika plana mi je rekla da je u Smederevu. Tako, i bilo je znači tih pritužbi. To nije bilo skoro, možda je bilo... Možda i vi ne možete ništa. Mi kao sindikat nemam ja tamo sindikat organizaciju. Niko ne sme da se prihvati. Da se imate članstvo tamo. Nema organizacije. Pa nema ni članstva, niko ne sme ni da se učlani, niti da vodi sindikat. Šta ste rekli? Pa niko to ne sme da radi tamo, boje se za svoje radno mesto. Kad kažem, ajde, nađite mi čovjeka ko želi da bude sindikalno aktivan, da bude vaš predsednik, da se vi učlani, da, ne, i više puta, izvinite, kaže, ja ne želim da vam kažem ni svoje ime, da ne bi ja trpao posljedice. Jednostavno, čovjek koji dođe, može... Sve šalju bez potpisa. Tako je. Pa dobro, vi nemate pravo da uđete u njegovu fabriku. Nemam ja pravo dok ne reši radnici da se sindikalno organizuju. On je gradonačelniku rekao da mu se ne meša u posao. I ovako, ja samo da pojasnim. Naš sindikat u Savezu, znači Savez samostalnih sindikata, je granski organizovan i teritorijalno. Znači, tekstil pripada sindikatu tekstila. Ako bi rešili radnici da se sindikalno organizuju i da izraze tu želju, znači morao bi da dođe iz Beograda, predstavljaju... On mora da dozvoli tekstila, da... Jel tako? Ako oni reše, mora da dozvoli. 10 njih jer dođe... Jer to je zakonom je zagarantovano sindikalno organizovanje, zakonom o radu. Iako reše i kažu da prave potpise, dovoljno je firma da ima 10 ljudi da bi se organizovali sindikalno. Znači njih 30-50 potpišu se, dođe iz Beograda, dođemo mi sa teritorije iz ovog našeg gradskog veća, pravi se osnivačka skupština, bira se predsednik, sekretar, predsedništvo i onda ne može niko da mene ili nekog iz Beograda zaustavi na kapi ili kaže izvinite, vi nemate sindikalnu organizaciju. Ako mi to uradimo, ali radnici treba da poteknu. Ne može da poteknu to, da se neko javi da kaže mi hoćemo da se organizujemo.